Pozdrav svima ljudi, moje ime je Dejan i evo su u novom klipu. Kao što vidite, igramo malo Hunger Games na MCSG-u, mapa je Icarus i da, evo ovdje imamo implant PvP fana. Znači ja u svakoj rundi, ako ne nađem implant PvP fana, onda nađem ovaj mog YouTube fana sa kanala. Tako da to je stvarno sjajno i baš sam zadovoljna zbog toga. I što sam htjela još da kažem, da, za implant PvP sam htjela nešto da vam kažem. Znači ovako, ja sam mnogo ponosan na taj server, znači iskreno, ja još uvek, jeste to moj server. Znam da ne volim da se hvalim sa nečim onim što imam, ali iskreno ljudi, ovo je najpoznatiji balkanski server, može da kaže svako šta hoće, ali eto, na primjer, ne znam da li ste vi, ne znam, vjerojatno ste imali neki PvP server. Ja se kladim 100% ako je bio balkanski server, da ste ga hostovali u Srbiji ili tako nešto, da niste imali ni jedan slučaj da vas neki Platinum, Diamond, neki dobri igrači da vas snađu. Ja nas nas ljudi upala imamo u sobu i moramo ovog lika da ubijemo, baš to. Okej, idemo dalje. Ne znam da li je imao nešto da uopće nisam pogledao. Da li ima nekog dole. Možda bi mogli da siđemo tamo. Čekaj, ne znam gdje sam stao sa pričanjem. Da, ne znam da li... Vat, zašto kažem ne znam da li svaki put? Nebitno. Znači, ovako. Mogu se kladiti da vi niste imali nikad slučaj da vas neki nepoznati likovi, Englezi, Španci, šta god, da vas poznaju po vašem serveru koji je bio balkanskih ostrova u Srbiji, u Hrvatskoj, u Bosni, kako god. Zato što po meni je to ogroman uspeh, zato što ja nisam dovodio igrače na MCSG-u, nisam stavljao IP nijekakvim grupama, možda sam u nekoliko grupa stavio share sliku onako. Ali ipak to su Englezi, oni su jednostavno sami shvatili, jedino sam mi Colmi Roti dao za što su se mi tada družili. I onda je on dao valjda Raksedu ili tako nešto. I onda je došao čuveni, kako se zove onaj Creeper, Ver Creeper, tako nešto. Znači on je bio jedan od najpoznatijih PvP-era tada. Naravno posle Huahvije i Toksika. I onda je došla, znači, cijela družina, BCF Cant i svi ostali, mi smo bili baš u dobrim kontaktima sa njima i samo smo se jednog dana ja i Milan posveđali i implant se uništio, da. A sad smo najbolji drugovi, sedimo zajedno u klupi i tako, ali šta ćeš, jedna, ne znam. Malo mi je glupo što smo se tako brzo posveđali, ja naravno nisam hteo, ali eto, tako smo odlučili i... Naravno, onda smo se posle nekoliko dana pomirili, tako da ta svađa nije uopšte bila nikakva ozbiljna svađa ili tako nešto. Znači, bukvalno ono žešće, da kažem chill svađa. Nismo se mi svađali da smo se posuđili na krvni nož ili tako nešto. Jednostavno, ne znam šta je bilo, ja sam nešto radio što nisam trebao da uradim i valjda smo se posuđali, ali to sad nije bitno zato što... više nema implanta, ne treba više ni da diskutujemo o tome, ali eto, ja sam malo otišao sa teme. Hteo sam danas da pričam o moderatorima na CSG-u. Šta ja mislim o njima i da li ja mislim da obavljaju svoj posao. Kao što sami znate, ono ću kazati naravno 100% da ne obavljaju svoj posao. Znači, oni su moderatori i njih boli ovo, bukvalno. Znači, oni su moderatori samo da bi se... Neću da kažem sa to. Eto, pročitali ste. Jednostavno, hoću da prestanem da imam naviku psovanja u klipovima. Zašto to mi je nekako baš bez veze i zašto sad sam skontao da me gleda baš dosta, dosta male dece. I ne želim kasnije da imam nekih problema sa tim. Bravo, Dex. Eto, to vam je kad su vam frizovane ruke i kad uopšte cijel dan igrate Hunger Games i kad upalite komp u 8 sati uveče. Da, to je taj osjećaj. Okay.
Sad ćemo da uzemo one iteme koji su ostali gore. Da mi se čini da se vidio neki nik tamo. Ne znam, nije sad to ni važno toliko. Ali, bitno da smo mi uzeli ove iteme da neko drugi ne pokupi. Deathmatch. Wait. Okej, mi još nemamo fishing rod, mi još nemamo body sword. Ja se tripujem da vidim nečiji nik dole. Ok, to je smisla mrdje na ekranu ili tako nešto. Stvarno ne znam šta je. Ako ste vidjeli neki nik, ok, ali ja stvarno ne znam šta se s mojim mozgom dešava. I nisam stvarno i počeo da pričam o toj temi zglavno i već mi završen klip. Ovaj klip ću da uploadujem i ovako i onako, znači i ako uspem i ako ne uspem. Nadam se da mi nije šuštao mikrofon ili slično, zato što znate da mi je još uvijek pogrešan mikrofon. Žao mi je da ga, mislim ne žao, nego to bi bilo super ideje, nego jednostavno ne znam šta ću više od nedjelju dve dana bez mikrofona. Glupo mi je da plaćam novi 300 dinara da bacim ušteđenje ni na šta. Nije to neka velika suma novca, ali ipak jednostavno ne znam da platim 300 dinara samo da bi neću stići. Team, neko, bilo ko, team please, tako, čam. Dobre, fuck, moramo da jedemo ovu golden apple. I da ovo nije bilo dobra ideja, nikako, znači ovo nikako nije bilo dobra ideja, fuck Renner pussy. Ok, možemo sad da spamamo. Ja sad imam dovoljno arrowa. Koji je lager? Ovaj drugi, ne, ovaj ovdje je lager. Da, kako mu je ping jedana normalno se pomera i sve. Ne znam, ne bi ga. On će sad da napadne ovog. A, one hit. Stvarno mora. Okej, šta je ovo? Šta? GG, what the fuck ovo je bilo. Catastrophe. Noise. E, pa sad ćeš ti vidjeti noise. Sorry, ja ću vidjeti noise, zato što će da me ubiju. Znao sam da će to gore. Fishing rod, noose. Zato je moj gapjeva fora. Gap je moj friend iz razreda. Samo da uzmem. Frod, tako. Frod, malo čudno zvuči, ali ne veze. Komentar iz ovog klipa je mnogo jadan, ali šta sad radimo? Upalio nešto, ali nije ništa, okej. Ali ipak, ono, nas da će uspjeti da pobedimo u rundu, ili ipak ne, zašto će on sada se regenera i sad će se okrene i tako, do sada. Ako ćemo ovako ceo deathmatch, onda stvarno nema smisla. The fuck? Još minul do kraja deathmatcha i sad će se okrene. Sad će da... Daj, mogu sam dobiti hit. OMG, da li će stvarno ovo da radi ceo deathmatch? Neće, kad se nahilao, došao je da me napadne. Noob. To je bilo to, ljudi, u epizode nas osluživali. Ne zvorite like, klikajte, subscribe. I ovo mi je prvi put u ovoj godini da sam uspeo iz drugog puta da snimim nešto. Tako da to je to. Pozdrav. Jop.